Dobar ja ti legence moji, danas je spuki nedelja i imamo spuki, idemo da gledamo spuki istinite TikTokove, tako kažu istinite, pa ćemo mi ocenivati da li su oni istiniti ili lažni i da vidimo šta vi mislite legence. A prije što idemo, idemo u rat, ultra namči, like combo, idemo svi lajkat video za 3, 2, 1, like combo! Like combo! Tako je, opalite like i zaprate me na Instagram, cerkisa, 2x cerkisa na TikToku i opalite subscribe da postanete legence i naravno nemojte zaboraviti da legence majice, to jest Cerk smajice možete naručiti na legence.ba Instagramu, imate link u deskripciji, samo je poručite, dostavim se gdje god da ste. Vi posjetite premium legence, neki od vas će igrati Robloxa ili Minecrafta sa mnom, samo mi pošaljete sliku s majicom na Instagram i naravno pošaljete mi svoj Roblox nick i tako dalje. I također legence ne možete zaboraviti da live streamam svaki dan skoro, svaki dan live streamam, tako da me zaprate na trovo Cerk Donja Crca HD, jer imate isto link u deskripciji, a mi idemo sad na prvu TikTok spuki priču, to je spuki video. Oh my gosh, oh moj bože kaži. Šta se dešava tu? Vidi! Okej, ovo je spuki. Ovo je spuki legence. Duh se igra od bojke. Mislim, ne, sa onom lopticom. Nevidljivo nešto se dešava, ne znam šta je. Šta je ovo? Kaj, šta se ovdje desilo? Wow, već same se želuzine spuštaju. Ja ne znam što se ovdje dešava. Šta mislite, jel ono, pravo li su? Sad može biti da je neko pustio i da samo se spušta onu. Ili da je ona držala i da se pohvalila roletna i da se samo spušta, jel ne znam što vi mislite, pišite dole komentare. Isto tako za onu loptu. Što sama skakala, ono je stvarno spuki, ne znam kako je ono urađeno. Idemo kaj je prava vještica, da vidimo. Uj! Uj, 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 šta je? Šta kaži? Vidite neko, neka budala se popela gore, ali može biti svako. Hansa je sekate! Babuška ovo, 100% baba neka luda. Vidi je. Vidi je kako se krijeće ovako nešto. Luda babuška došla 100%. Čije? Što? Baka! Baka sam ja... sam ja rekao luda baba! Baba! Ovo neka babuška luda, vidite. I gore zavija nekakve čudne zvukove ispušta. Čujete samo, slušajte. Čuje, smije se, hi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 h
gledaj, snimam. Možda je tako isto. Šta vi mislite? Pišite dole u komentare. Ne znam, stvarno, ovo malo je čudno. Možda mu se samo žena smije. Možda živi gore. Ok, šta je ovo sada? Od ova dole negdje. Izađi sobi, gdje će? Ok, nešto lupa dole, to čujem. Možda je neka, možda je sestra ili neko. Čudni zvukovi. Neko se penje. Zatvorila vrata. Nije ni zaključala. E baš ćeš tu sjeti čekat. Evo, stvarno nije jasno. Penje se neko. Penje se neko. Ne znate sve šta je gore, ovo što se penje ili ova budala što leži u krevetu i čeka da se popne ovo. Ja, znači ovom ja da sam na njenom mjestu. Kroz prozor, skočio, aj malo to odavde, ne bi se nikad više ovu kuću vratio. Definitivno. Pozvao policiju, ona ništa vidnije, ona legla, poluživa. Čeka da dođe neko, princ, kada princ dolazi po nju, ona legla. Evo opet. Opet ona. Oh my god, i nije ni zaključao, ali sad se baci na krevet. I čeka ga. Stvarno, kod da princ dolazi po nju gospođu, a legla, digla noge na krevet i čeka ga. Umjesto da bježi, a malo to da ne zove policiju, izlazi. Gurne ormar na vrata da se ne može otvoriti. Moja lesti. Možeš popit kafu s duhom ako je duh.
Neko otvara vrata. Ma ja čekaj. Ali čekaj, ona nije zaključala, samo mogu neko otvoriti. Možda duh ne zna otvarat vrata. Možda zna samo lupat. I ako je duh, zašto ne prođe samo kroz vrata? To mi je... Neko je otvorio vrata. Neko je otvorio vrata! Jedna i druga! O, neko je tamo! Isto kod je neka stara slendrina. I zalupi vrata. Ova još leži ovdje, onaka ti slobodni. Mogla sebi razbiti picu jednu napraviti, dok gledaš kako se vrata otvaraju i zatvaraju. Pa ja, si like, legenci, opalite like. Evo opet nek se penje. Hajde se sakrila ispod kreveta, bilo mi jasno. Ali na krevetu da leži i čeka kako se neko penje i čeka da uđe. Kao treći dio. Čekaj, sad su vrata otvorena. Sad se druga otvaraju. Znači ona sjedi i leži otvorena vrata, to ovo mi stvarno ne... Što ovo drži u ruci? Opet nakak, ovo... Slendrina, vidi, duge kose žena nakak, stoji. Sa suknjom. Zlupa vratima, nakak, ovo ludi duh neki. Kaj, gledajte ovo, brzo, brzo. Kaj, zoomiraj malo. Eno ga, vidi. Šta vidi? Ok, gledaj sada. Ti si rekao da su ova vrata zaključane, jel tako? Jesu. Kako, gledaj, kako prolazi. Wow, neko je prošao samo. Vidi ga što hoda, boli njega briga, ulazi ko prodavnicu da ulazi. Kaj, ovo je sigurno duh. Wow, legendice, šta vi mislite, šta je ovo? Pišite svi dole u komentar, ja ne znam kako je ovo. A vrata, vidjeli ste svi da je kapija bila zatvorena. I kažu da je zaključana još. Nije se ni pomjerila, samo je prošao kroz kapiju i hoda normalno ako da ide na plažu. What? O, ste vidjeli nešto? Čekaj. Gledajte sad ovdje na ogledaju, gledajte. Vidite. Prošao neko, jeste vidjeli tu neki šetan da je ušao kroz vrata. Što ti pomijala se ovo? What? Skočili samo igračke od djeteta. Ovo smo gledali. Oko je stani ovo... Wow, lebdeđa beba. Ali stani, ovo je paranormal aktivit, ovo je film, ovo ne znam je li istin, ovo ne vjerujem da je istino. Leteća beba. Mislim da je ono paranormal aktivnost, film. Ok, ovaj se igra s mačem. Što? What? Oh. Ok, ovo ne znam šta se stvarno neslo. Jeste vidjeli, pogledajte, ljulja se neko na stolici, ne, i vidite sjenku. Niko ne sjedi, a na sjenci sjedi ko neka žena. Okej, okay, ovo je stvarno spooky, legendice, pišite vi što mislite šta je dole. Idemo dalje, idemo šta je ovdje. Gdje je nestala, ko je nestala? What? Jeste vidjeli kako je nestalo? Gdje su nestali ovi ljudi? Svi su nestali. Ima li ovaj nestar? A možda kamera. Ja mislim da ovdje legendice kamera, da je nešto nije u redu. Kao da je frame neki, ili se filma dva pomiješalo nešto. Kako nestalo? Isto kada su nestali. Šta mislite vi legendice? Pišite dole u komentar. Ja mislim da se kamera nekako poremetla ili nešto. Ili edit ili nešto nije u redu bio. Nemoguće da nestane ovo. Vidite ovo malo ušu ovog. A vidite kako se njihove face promijenile. S kim se igrala? Wow, vidite loptice! Sama loptica se kreće, gledaj! Kako je ovo spooky bilo! Sama se loptica legendice kreće! Idemo dalje! Par 2. Vidite ovo, kaj nema vizualni efekata. Vidite! Kaj vrat nazad Steven. Igra se s balonom nekim.
To nije moja mačka. Juuu, gledajte mace, spooky. Kako se čuje, gorila. Idemo dalje, legince. Vidite ovo, šta je ovo hoda, golog uz neko? E šta je ovo, legence, pišite to na komentare. Isto, isto onakav sa četiri noge hoda, golog uz. What je ovo? What je ovo? Uuu, isto žena pauk, vidite kako je noge okrijela, glava joj naprijed. Vamo gore tijelo i gore noge. Wow, wow, ovo je previše spooky. Ovo je previše spooky. Wow, wow, isto dijete od lude učiteljice. U stvari od ženi, ono. Uno. Ovo je bilo spooky, sad sam se nežio. Neko mu zatvara vrata. Uuu, kako je spooky podrum. Evo ovdje ja ne bih išao baš. Ne znam. Pogotovo sam ne bih silazio, nek moralo bi 50 ljudi sa mnom sići dole. Nemoj ništa iskočit, please. Ok, baš creepy. Baš je strašan podrum. Nešto se čulo, ne znam šta. To je to, legenci, ako mi se vidjelo, ako želite još spooky da gledamo ovi TikTok ocjenjivanja i spooky videa generalno, svi dole u ratu ultranamčni. Like. Combo. Opalite like i zapratite na Instagram, cxx2xcrx na TikToku i opalite subscribe da postanete legenca i naravno nemoj zaboraviti da legence, majice, cxx, majice možete naručiti na cxx, na legence.ba Instagramu, imate dole link, samo napišite poruku koju želite gdje i da vam se dostavi koja lokacija, možete platiti putem PayPala i vrlo jednostavno postavite premium legenca i možete igrati sa mnom neke igrice tako što suskate sa majicom tom i pošaljete me ili označite me na Instagramu. Također legence, idemo live stream kasnije, tako da zaprate me na Trovo cerik donja crca hd da znate kada budem online na Trovu live. Ćao legence, pa bilo spooky, to stvarno je spooky.